Šta je najluđe što ste uradile vas? Jel pamtite neku situaciju kad najluđu kad su momci u pitanju? Moram da pitam kad ću. Neku situaciju, jel pamtite kao... Kako ne pamtim. Šta možda? Zlata to zna, ona prepriča. Neka ona. Pa ja dežurni ludak ovde. Neka situacija. Bilo je milion dogodovština. Ima neku koju vi pamtite kao najluđu? Beži. Šta? Da me podsjeti. Bežimo, ne bežimo. Jao, dobro si me sedi. Znači, ajde da skratim. Mi u nekim našim ovim godinama, Kija, slušaj srce, u vašim godinama, lepo je rekla Gocu, uživajte 300 na sat. Nema tih godina, one se više ne vraćaju. I sad ja pričam u njihovim godinama, Goca i ja, i naravno 300 na sat se živelo, naravno skromno, fino, ali je bio život. I onda mi krenemo, pošto me podsjetila za tu priču, i mi krenemo od Nane, od Duge, od svih tih... Euridike, tako je, Taša i naravno, Nana je zadnja stanica. Zašto? Zato što smo mi stanovale na Banovom brdu i sad... Moja Gordana, mislim, ona ceo život žena violina, šta reći? A tada ljudi, kada se nisu nosili kombinezoni, kada nisu bile natapirane te frizure, kada... Moja Gordana ceo život, a ja za njom ko patuljak, ona je, znaš, show program. Vlaže bila i sad mi uđemo u Nanu, tu je zadnja stanica, i sad, milion ljudi, znači 100 ljudi sede, nema gde da nas stave tamo, hajde za neki šankić, našli nam neko mestašce i sad nas dve lepo sedimo, fino, moja Gordana, znači fullova, ljudi se samo okreću, gledaju. A za to vreme nisu ljudi, kod nas nije bilo da se rade nokti. Ja ovolike nokte, ovde krst. Visin, kao to je bilo tad, mi došli za mene. I menjala je sočiva, plava, zelena i samo mi kaže ovako, vodi me, molim te, ja ne vidim ništa. Ali je trebalo da bude full. I da skratim priču i sad mi sednemo i sad ono sedi pored jednog čoveka, znači ko sardine smo napakovani i ona se nje, znači sve je lepo to, jer je jaka glasna muzika i ja vidim ide sve to lepo. Ne prođe nekih pola sata, ona meni kaže ovako, pita me za ruku, kaže, bežimo. Šta ti bi? Bežimo, molim te, bežimo. Ovaj neki luda, kaže, on svašta kaže, svašta će da nam radi. A pre toga ja vidim ona cvrkuće. Šta je rekao Goco, šta da radi? Između ostalog, ne, čovek pijan. Izvinite, mi idemo kuće, on popio malo. Kaže on ovaj, ne, nigde, odavde ne idete. I sad ona već napravila kisu. Kaže, Zlata, Solje, bežimo. Ne, ona kaže, bežimo. I sad ja kažem, sedi bre, ajde. Ja stalno kao glumim nekog heroja i on, ne, bežimo, jel ti? I čovek ustane i ode u WC. I ona da iskoristi tu situaciju i mene uhvati za ruku. Polazi kad ti kaže, polazi, bežimo. I mi sad, uhvatile se dve, Sojdana i Marlena za ruku. I sad oni ljudi, mi sad jedva da prođemo, jedva se izvučemo i čovek vraća se iz WC. I ona kako mu videla faca, ona kaže, ne bežimo. Znači, ne. Znači, kunijem ti se, to mi je ostalo. Ne bežimo. Pa jeste uspjeli se izvučete ili? Pa ne, ali to toliko bilo smešno, čovek posle počeo se smeje. Pa ko da šta je pričao Gocu, šta je on pričao će da radi, mogu zamisliti kad ste... Ne, on je počeo da vređa. Prvo je lepo čovjek pričao, čime se vi bavite, ovo, ono, ja normalno pričam, sad on se, Zlata pored mene, sad ja pričam normalno. Pita Zlata ko je ovaj, otkud znam, seo čovek za šankom, nema mesta. I on u momentu samo je valjda prebacio i kaže,
gde vide, ja kažem, mi ćemo, rekao, da vas napustimo, mi idemo. Kaže, a ne, nigde vi, kaže, ne idete. Ja sad ne mogu njoj da dokažem, ja kažem, Zlata, bežimo, da, bežimo. Pa zljaj, šta je neka najluđa priča koju pamtiš na tih svadbi da ste nastupali zajedno? Ili ima nešto što ti je ostalo u sećanju? Stigli su neke muzičke želje za tebe i za goste, ovde kao prava proslava. Jer ti pamtiš neku anegdotu posebno? Pa ništa posebno, sve to ista priča. Kako ništa posebno? Stvarno ništa ne mogu onaj da... Ne sjećaš se ničega? Sjećam se, na primjer, evo jednom kad je Goca htjela da istuče jednog muzičara zbog mene. Iz tvojeg benda? Da, a što? Ne bi ga imenovao, ali sjećam se Goca. S razlogom? Šta pričaš, misli da sad ne psujem ovo, ono, kaže, šta pričaš, moj ti ja sad, ti ćeš da pričaš za Fazliju, kaže, znaš, i tako. Bukvalno ga je htjela razbiti. Eto, to je to, gdje je bilo Milano? Milano ili... Pa li jesi? Pa kako? Pa normalno. Kaća, šta se dešava? Pojava bila. Šta se dešava kod tebe na privatnom planu? Možda pogledao mene kao što... Da. Pa ne, sad vođena pričom kako su njih dve bežale. Od Kristine i mene su bežali. Da. Poslednji put je bilo kad sam izašla na tribute band Balaševića. Uglavnom beže, ali mi je interesantna priča. Vidim da Kristina hoće da ispriča u Majamiju kako je, a što je pobjegao, nego nam je uzeo sve. To što je donio. Šta ne donio? Domaćin. Domaćin, da. Sad izvinjam, a šta ako on gleda sad ovo? Pa onda nemoj da pričaš. Onda beži. Ajde, nešto kažemo o Majami. Bilo je u... Treba ti još da imeni. U San Francisco. U San Francisco. Tu nismo bili, u San Francisco. I uglavnom donao čovek da nas kao počasti, bio je viski i malo Coca-Cola. Da. I tu je sad čovek sa nama bio koji nas čuva, prati, štiti i čekamo sad i klavijaturista treba da dođe. I sad sedimo nas četvora sa tim domaćinom. I mi, nas dve, posle minut zapalile, kao umorno smo, idemo u sobu i čekamo da ovaj ode. Niko da ode i mi sad pošaljemo poruku našem menadžeru tamo u Americi. Rekao, ćemo da legnemo, neprijatno nam je kako da čovjeku kažemo da ide. I ovaj mu ne znam šta mu je napisao. I vidim, ja neću ići ponovo u Ameriku. Uglavnom... Pa ja neću ići svakako. Toliko se naljutio da to što je donao piće sa nas, on je pokupio sve ista Coca-Cola. Ne, laže, bez. Donao je samo viski. Coca-Cola je ostavio. I mi zovemo moju mamu i pričamo je, smejemo se, kaže mama, pa što niste stišli dole da mu kupite Coca-Cola, da ponese da ima i Coca-Cola. I onda je rekao, ajde, rekao, prošla fora. Ali uglavnom, da, on je doneo, kuma donela, kuma odnela. A posljednji put kad smo izašli, to su nam poslali piće i niko se nije pojavio. Taj je pobegao. Mi smo ostale. Zlata i ja smo u to vreme, mi smo mislili da tako trebamo mi da budemo. U naše vreme nije bilo ono da te sad neko izvodi, da te čašćao, da mi džekovi, mi plaćamo, oni se svi skupe oko nas. Drži, ja gledam sad ove moderne devojke, uvek čekaju da im neko plati, na primjer, nešto. Ali u naše vreme niko se ne pojavljuje, mi same, kao šta piješ ti, šta ti, kao mi ujutru nemamo dinara. Da, tako sam i ja. Ja sam to još i kao klinka radila i onda mi mama kaže, ja kažem sutra dan, kao može mi daš mama, znaš, kao nešto. Što nisi takva kad... Kaže, tražio tamburaša nazad. Čuj, kao takva sam i ja. A samo kako će plati? Nas dve preko dana, mi imamo matine samo. Znači, mi preko dana imamo jedan lokal gde samo odemo i spijemo samo... Se ovdje piše pije Belinkovac? Tako, evo ga, Gorki bar je otvoren, možete sa tamo da vas poslužim. I krenemo preko dana, a meni je tu nešto da mi mažu te maske i ja posle odem tamo, otreznim se i super. Evo, izvolite tamo, pa eto lepo. Tako da, eto, taman sam u uvodu priča, ovo nije bilo dogovoreno. Spontano, da. Bila sam, baš i na proslavi, bilo je prelepo na proslavi Gorkog lista, ali uglavnom mi matine imamo, samo preko dana, da se, kako mladi kažu, odvalimo se. Ali kad sam bila srednja škola, meni mama kaže samo zovi tamburaša da ti vrate pare. Da imaš za to. Tako da, eto. Inače, moja majica je danas rođendan. Da, 60. I ona je večera sa svojim drugaricama i mojim sestrama imaju žurku. Mislim da su oni već onako, imaju DJ-a, videla sam i sve, tako da... Ognjene, ja mislim da sam zauzeo najmanje emisije. Evo sad ću da mi zapiraš, ali ono što ti ispita. Pa ja te pitam, kažeš, ne sjećaš se anegdota s tih dve si bio na... Sjetio sam se. Ajde, reci se. U Americi smo bili.
A mora Amerika, to je to. Ne, pa dobro, sad kad si me odmah sam se sjetio. Amerika, koncert, ja, Sejo Kalač i još jedan kolega Asim, malo manje poznat, ali ne bi. I sad je nama dosad, radimo petak, subota, samo vikend koncerte i ovim danima ništa, hotel, zebancija, pardon, zeza i tako, opušteno. I sad šta ćemo i ovaj se jedan sjeti, Sejo Kalač kaže, ej Fazli, pošto ti znaš da imitiraš, ajde da zezamo jednog gazdu. Ajde, imaš ideju? Ma rekao, imam ja ideju, šta? Pa ništa, ja ću se praviti da sam Muharem Seberzovski, ti si menadžer, vamo moj i ovaj treći pjevač kolega je moj sin Durmić. Važi. I zove sad on gazdu, Sejo ima sve te broje. Ja, dobro večer, ja sam Muharem, dobro večer, kako se... Jesi ti sajde? Pa jesam, ko je? Muharem je ovdje. Pa če si Muhareme, bolan, če? Pa tu sam u Njorku, u nekom hotelu odseo, nemam pojma. Tu je moj sin Durmiš, sa mnom i menadžer, tako. Pa šta ima? Pa ništa, mislio sam da odradimo već kad sam tu, da odradimo neki koncert. Kaže, pa može, nije problem. A gdje ti Durmiš? Pa tu je moj sin. Pa ajde ništa, ajde ti, kaže, uzmi moj broj, pa me zovi sutra, ovo mi je kućni, pa me zovi na hendi, znaš, pošto neće biti kuć, pa ćemo dogovoriti. Ja kaže, evo samo malo da mi sin da olovku i nije prosto, sine, daj mi olovku. I sad pazi, sin je ovaj jedan od pjevača. Olovku i papira. I on kaže, i nema ga, ne. Ja kažem, ali pička ti materna, donesi tu olovku. Kad će ovaj pjevač, kaže, neću ja više biti, neću biti tvoj sin. I preki tu je kao, ja više nisam. Više nije sin, dosta glume.